lažovčino pedofilska. Ćao svima i dobrodošli nazvam moj kanal, ja sam Nenad i ja tu sa novim videom i za danas imam jedan video ovo jako želim da vam pričam, znači ovo želim da pričam sa svima, želim da raščistim u vašoj glavi sve što se dešava i da vas pitam da li ste retardirani ili niste retardirani, sve zavisi da li podržavate ili ne podržavate osobu o kojoj ću da pričam danas, zato što je skoro izašla nova pesma 6ix9ine-a, pošto je izašao iz zatvora. I pesma je za dva dana stigla do 100 miliona pregleda. Jedan od spotova koji je dobio najviše pregleda u 24 časa, do duše 43 miliona, ja mislim. Ali ima i ovih koji su dobili više, naravno, 65 miliona. Često viđam da ga ljudi podržavaju i da ljudi slušaju njegove pesme, da ljudi uživaju njemu i da budu kao, ha, idemo, yes, 6ix9ine. E sad ovako, znači on je bio u zatvoru. Sa razlogom je bio u zatvoru. U ovom videu ću sve da vam ispričam. Ja razumem da neko može da podržava kao njegovu muziku i da bude kao e super cool muzika, u stvari ne razumem ni to, s obzirom da je njegova muzika deranje, budalaštine, nema ništa, normalno ništa. Poštujem ja svačiji ukus, znači možete vi da volite šta god hoćete, ali ako to volite, sve imate neki problem, mislim, ja iskreno tako mislim. Ako ćete da, sad da se pravdate u ovom videu kao, mene ne zanima to što on radi, ja samo volim njega zbog njegove muzike, ja stvarno ne znam šta da vam kažem, pošto on je u svojoj muzici sve što radi jeste peva o tome što u stvarnom životu radi i o još gorim stvarima koje ne radi, ali kad bi uradio prošao bi još gore, tako da, da, jako sam iznerviran zato što ga tretiraju mnogo bolje nego što tretiraju neke druge poznate ličnosti za iste stvari koje rade. On je belac, tačnije latino zato što je iz Meksika i dalje govori N-word koja je zabranjena svima osim crncima i svi mu gledaju, znači, kroz prste za to što radi budu u fazonu kao šta, ma kao, može on to da govori o ono, bla bla bla, ne, ne može. Ako ćemo da hejtujemo i da mrzimo Camilu Cabello zato što je pre 10 godina jednom to napisala na svojoj društvenoj mreži, onda ćemo da mrzimo i ovog ili ćemo oboma da im oprostimo jer nećemo da stavljamo duple standarde između ženskih i muških umetnika, pošto, znači, koliko god za to možete zvuči kao stereotip, stvarno jeste tako u svim industrijama da su žene mnogo odvratnije, mnogo odvratnije ih ljudi tretiraju nego muškarce. Evo, sad će ovaj video će baš biti pravi primer za to šta se sve njemu prašta, kroz šta mu se, ono, gleda kroz prste, znači šta je sve uradio, uglavnom da. Ostavite like na ovom video ako vam se sviđa, ako želite još ovakvih videa, prijavite se na moj kanal i zapratite me na Instagramu, naravno ako do sada niste i uglavnom, da. Ovaj video baš nisam planirao da radim, mislim nisam imao ideju sve do sad dok se ovo sve nije desilo što sam viđao po Twitteru i to, jedan sam bio u fazonu kao ovo ću definitivno sad odmah da izbacim i ne mogu stvarno slušam ljude da podržavaju njega i da i dalje gledam da ljudi stavljaju njegove pesme na story. Automatski svaki put kad vidim da to stavi svaku osobu ću otpratiti, ali svaku, svaku. To je to. Evo ovako, sve počinje u februaru 2015. godine, kada on još nije uopšte ni bio poznat, nego je on samo bio Daniel Hernandez, da li se tako zove, mislim da se tako, da mu je to pravo ime u stvari, i nije imao nikakvu karijeru, nije ništa bilo kao popularno oko njega, i u februaru 2015. godine je bio optužen za to da je bio sa maloletnicom, s obzirom da je bio na nekom dešavanju koje se održalo u Harlem, nekom hotelu gde su bili u apartmanu on i još mnogi likovi sa devojčicom koja je imala 13 godina, koju su skinuli golu, stavili na krevet i snimali tako videe sa njom. Mislim, ne bi sad tačno vam kažem šta su radili, ali mislim da pretpostavljate šta uglavnom reperi u svojim spotovima rade oko devojaka, malo ih dodiruju, onda šta rade sa sobom i tako sve to, i on je bio jedan od tih osoba tu. Doduše, još jedna gora stvar, on je tada bio punoletan, znači on je tada imao 18 godina, ona je imala 13 godina. Da je imao 16 godina, da je bio maloletan, pa da bude kao, okej, nema veze, maloletan je, nema ništa tu protivzakonito, ali je protivzakonito, zato što je on bio punoletan. I sada, to nije sve, to je bio jedan video, imamo drugi video gde ona sedi njemu u krilu i gde ostali likovi prosipaju po njoj svašta, tako po njoj, mislim, po detetu od 13 godina, po devojci od 13 godina. Okej, i naravno on onako malo udara, znate šta voli da radi, i na sve to, koliko god on zna da je to pogrešno ili možda ne zna, on taj video objavi na svoj Instagram. Doduše, ja ne mogu nigde nađem taj video, ali potrudit ću se još uvek pre nego što budem editovao da mogu da vam ubacim, možda čak i ne želim da ubacim, zato što će mi video ceo možda i biti blokiran, tako da možda bolje sami potražite to i da vidite da li ćete da uspete da nađete to. Sve to je isplivalo negde tek nakon dve godine, u decembru 2017. godine, kada je on bio prijavljen za to što je radio i on se u policiji pravio tako što nije znao da je ta devojka u stvari maloletna, da ima 13 godina.
samo ćete mi reći jednu stvar ovako. Da li stvarno, ajde da je imala 15 godina pa da kažete izgleda starije, ali dete od 13 godina stvarno ne može izgledati kao da ima više od 20 godina i da ti pomisliš da je devojka starija. I još jedan njegov kao izgovor je bio u fazonu, ona je mene pitala kao koliko imam godina, ja sam joj rekao da imam 18 godina, pošto sam tad imao 18 godina i kao zato sam pomislio kao ona je starija, verovatno pitala me koliko imam godina. Okej, samo zapamtite činjenicu da je policiji u tom izveštaju rekao da ima 18 godina. Da je punoletan, da je svestan da je punoletan. U martu 2015. godine je bio uhapšen, odnosno samo pritvoren i dobio je kaznu od 300, znači dobio je kaznu prvo od godinu dana u zatvoru, onda je dobio 300 sati društvenog rada, odnosno ono tipa čišćenje ulica i tako to. Dve godine psihijatrije zbog svega toga što je radio i kako tretira maloletna lica i zabranu deljenja bilo čega na Instagram što je tako provokativno i morala da piše izvinjenje njenoj porodici. A sada, u tom videu sam zaboravio da vam napomenem, je bio još jedan lik kom je ta devojka nešto drugo radila, nešto mnogo eksplicitnije, koji je završio u zatvoru odmah posle toga, zato što ona je bila maloletna, on je bio punoletan. Nakon svega toga i tog haosa što je prošao u 2015. godini, došla je 2017. godina, kada se on pojavio sa tim njegovim novim imidžom, ofarbana kosa, zubi, ovo ono, bla bla bla, bacao se i izbacio je svoju pesmu, koja se zove Gummy, koja je porasla na 12. mesto na Billboard Hot 100, što je jako, jako uspešno, stvarno, pogotovo za tako neku pesmu kada je neko tek počeo svoju karijeru, a on je u tom momentu kao počeo da raste, jednostavno da bude sve poznatiji i poznatiji i da ga ljudi sve više i više slušaju. I odmah nakon toga je imao intervju sa nekim DJ-om u kom su spomenuli celu situaciju koja se ranije desila. I znate šta je on na sve to rekao? On je na sve to rekao da je imao 17 godina, da je bio maloletan i da nije imao pojma da je ta devojka maloletna. Isto, znači, u policijskom izveštaju dve godine pre toga izjavio kako je imao 18 godina, a sad je odjedno imao 17 godina. Fuj, lažovčino, pedofilska. Dolazimo do januara 2018. godine kada nije napao devojku, mislim, nije napao, nego je napao dečaka koji ima 16 godina, koji mu je prišao i snimao ga da bi mogo jednostavno se slika sa njim, da ga upozna, zato što mu je bio fan. I šta je 6ix9ine uradio? Ništa. Uhvatio ga za vrat i počeo da ga davi i njegovo obezbeđenje je napalo tog dečka i nateralo ga da obriše snimak i sve što ima tu u telefonu i ovaj kako se zove, zbog svega toga i zbog još dodatnih nekih nasilnih tako pokušaja koje je on imao je završio u pritvoru ponovo u julu. U martu 2018. evo ovo je sad jedan malo debilan deo, već se devojka koja se zove Marta Gold oglasila kako je bila sa njim u vezi kad je ona imala 17 godina, da je bila maloletna, a on imao 20 godina i sve što se dešavalo između njih pričala je šta je tačno bilo i kakvi odnosi su bili između njih u Los Angelesu, gde je punoletna osoba koja pređe 18 godina kao što je i kod nas, a on je u toj situaciji imao 20 godina, ona je bila maloletna. Doduše, jako je glupo izaći sa tim s obzirom da je ona sama rekla da je ona to radila željno, ovo ono, bla, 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 zašto sad onda moraš to da pominješ? Mislim, ja razumem, on je u lošoj situaciji trenutno i ti hoćeš samo još to da pogoršaš. Doduše, ona je izjavila kako je sve to radila, samo da bi njega naučila kao pameti da ne može to da radi maloletnim devojkama, ovo ono, bla, bla, bla. Doduše, ona je to uradila zbog svog imena, da bi sebe nekako progurala, verovatno, jer kao nije ga ni prijavila, nije ništa radila, samo se pojavila na internetu i pričala kako se to dešavalo, ali za ništa nije žalila, bukvalno, ništa se nije žalila, samo je rekla kao, e, on je to meni uradio, što bi svaka osoba koja jednostavno želi pažnju na sebe uradila. Mislim, to je svaka devojka s kojom je on bio, koja je maloletna, mogla u tom momentu da uradi, da kaže, neću ga tužim, ali i meni je to uradio, i svaka od njih bi dobila svoj spotlight na nekoliko minuta. Onda ovako, on ima svog menadžera koji se zove Trayvay, koji je povezan sa dve pucnjave, i cijela njegova ekipa, znači cijela Tekašijeva i Trayvayova ekipa je bila povezana sa još jednom pucnjavom koja se desila na dan snimanja jednog spota, zato što su verovatno snimali spot i nisu smeli, nisu tražili dozvolu, ništa za prave pištolje, za bilo šta, nego su jednostavno samo pucali i bolelo ih uvo. Nakon toga je bio uhapšen za zabranjeno parkiranje i plus nije nosio vozačku dozvolu. Tada, mislim, to je najmanja stvar koju je i uradio, ali sutradan kada je izašao iz pritvora, kad su ga policajci držali i vukli sa lisicama, okrenuo, uhvatio je ruku od policajca i polomio mu je ceo prst i napao je policajca. Znači, evo, sad nemamo, nije napao neku random osobu, nekog policajca. Desila se jedna pucnjava u
New Yorku, koja je bila između ekipe jednog rapera Chief Keefa, nikad u životu nisam čuo za njega, i Chief Keef je imao beef sa 6ix9ine-om i između njihovih ekipa se i desila pucnjava, što znači da je automatski to povezano sa njim. E sada, došlo je do izbacivanja pesme Fifi koju on ima sa Nicki Minaj, i kada je ta pesma izbačena, to jutro je on bio kidnapovan i obijen mu je stan, kuća, šta već, i opljačkan je. I kada je sve rešeno, bla bla bla, on je na Instagram okačio sliku i napisao u opis kao juče ujutru kad sam se probudio sam imao osjećaj kao da ću tog dana da umrem, i kao to se desilo. Wow. I kao bio u fazonu, ne, ovo nikako nije PR stunt, nismo ovo uradili, bismo promovisali pesmu. S obzirom da nije ispunio sve uslove koje je dobio u 2015. godini, ono kad se desilo, došla je nova objava da će možda dobiti kaznu u zatvoru od 1 do 3 godine. I uglavnom sad se tu uključuje i novi reper YG, sa kojim je imao još jedan beef, koji je izbacio svoju pesmu Bulletproof i Spot, u kojem se pojavljuje lik koji strašno liči na 6ix9ine, odnosno njegov lookalike, koji je kao u zatvoru i preko cijelog ekrana piše pedofil, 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 tako par puta. Tako da da. I ovo je sad period njegov kada je pravio tako stalno neka sranja, neke gluposti, i vuko se po suđenjima i po sudovima, zašto ništa nije mogao jednostavno da reši tako lako kao što je verovatno očekivao da će da reši. Došlo je vreme da uskoro izbaci novi album, Dummy Boy se valjda zove, na kojem imao pesmu sa Kanye Westom i Nicki Minaj, i trebali su da snimaju taj spot jedan dan u Beverly Hillsu. I Kanye West i on su bili na mestu snimanja, a Nicki je trebala da dođe, do duše samo odjednom je prošao jedan auto koji je pucao i ispucao tipa 10 metaka na njih sve, i upucani su neki njegovi članovi ekipe, ali on nije upucan, i onda je otkazano cijelo i snimanje svega toga, i tog spota nije ni bilo, nije ništa s tim ni desilo. Neki stari član njegovog tima je bio dosta protiv njega i on je sumnjao da su u stvari sve to kao između tog njegovog starog člana i ovih novih članova dešava, da oni to zajedno dogovaraju sve šta će se dešava, i smatraju da postoji tu neka zavera protiv njega, i onda je odlučio da otpusti svog menadžera trenutnog, sve članove, sve pomoćnike, da otkaže cijelu turneju, i sve je tako otkazao. U novembru je napokon uhapšen zato što su ga povezali sa bandom koja se zove 93 Gangsta Bloods, koja je u stvari glavna banda za pljačkanje i za preprodavanje i prenošenje droge preko granica i preko svega toga, i zatvor jednostavno sudija mu nije dozvolio, ono kao bail nije mogao ni da plati ni ništa da izađe, ništa, znači bukvalno sad je završio stvarno u zatvoru, gde su morali čak i da ga prebace u drugi zatvor, jer su mu navodno u prvom zatvoru svi pretili i konstantno hteli da ga tuku. Njegov advokat govori da on nije bio član te bande jednostavno i brani ga od svega toga. Doduše, kad je bio na suđenju, opet 6ix9ine govori kako on ništa od tog nije uradio, kako on nema veze sa njima, bla bla. I onda pomoćnik neki se dogovorio zajedno sa policijom da prisluškuje sve razgovore koji postoje između Treyveja, odnosno između Scottija, novog menadžera ovog, bože, kako se zove, ovog 6ix9ine-a. I tako tih ljudi kad su pričali o tim bandama i dali su mu onu žicu i nosio kao ono wire prisluškivanje, i tako je prisluškivao razgovore njegovog menadžera i njihovih pomoćnika, kako su razgovarali o tome kako moraju da se reše i da izbace 6ix9ine-a iz cele te bande, jer ih dosta ugrožava, što eto, možemo saznamo da je bio član te bande jednostavno. U februaru 2019. godine doneta odluka da njegova kazna bude 47 godina u zatvoru, znači 47 godina u zatvoru, znate šta je to? Da li bi izašao živ, da li bi izašao mrtav, stvarno nemam pojma, ali bila je neka priča kao u fazonu, mislim, da je tad imao 22 godine i kao za 47 godina treba da izađe, tad će imati kao 69, kao 6ix9ine, kao što se on zove. U tom momentu na suđenju je bio i reper Kuda B, kako svi oni imaju debilne imena, koji je na sudu rekao kako ga je 6ix9ine potplatio da upuca i ubije Chief Keefa. To je onaj reper sa početka o kom smo pričali. Taj lik, taj Kuda B, drugi reper je također dobio kaznu i bio je zatvor, i tačnije u zatvoru je na 20 godina sad. To je kad je došlo finalno zadnje suđenje 6ix9ine, njegov tata je bio tu na suđenju i onda je 6ix9ine kao pričao nešto bla bla bla, i bio je u fazonu kao ja nisam žrtva u ovoj situaciji, kao jer sam ja sam sebe ubacio u tu situaciju, kao, i kao bio je u fazonu u toj bandi je bio, ali
ni radio ništa što oni rade, nego je kao to bio samo njegov imidž, tako se on prikazuje, jer to je njegov stil, to je ono, to je ono, mislim, šta, tse. I tada je prvi put video svog oca i rekao je kao, evo ga moj otac, kao prvi put ga vidim sad od trećeg razreda. Policija mu je onda dala šansu da mu se smanje godine sa 47 na 2 godine, ako sarađuje sa njima i izda sve osobe koji su članovi bande i svega toga. Ja stvarno ne mogu da verujem da policija to može da uradi, da njemu, koji je takođe umešan u sve to, smanji to samo ako on izda i druge. I naravno, šta je uradio, izdao je sve članove, među kojima su bile 3 repera, neki Triple Red, nemam pojma, Cardi i još neko. Sad ja nemam pojma da li stvarno Cardi u toj bandi ili ima neku povezanost, zato što ništa me ne bi čudilo, jer to su kao, on toga je njegova kazna smanjena i nije u zatvoru bio na 47 godine, nego na 2 godine, i sada je pušten iz zatvora i ljudi ga slave, ljudi mu donose sve što mogu, ljudi će mu doneti broj 1 sa njegovom pesmom na Billboard Hot 100, ljudi ga dovode na 1 na svim, u svim državama, na prvo mesto svuda, na YouTube-u, ljudi ga dovode na prvo mesto na svuda po streamovima, po Spotify-u, što je sramota. Sramota. Sramota sve vas. I sramota sve oni koji njega podržavaju. To je strašno da će neki kvaliteti koje neke druge poznate ličnosti imaju toliko da se uništavaju bez razloga, bez razloga, i da će on, za kog toliko razloga imamo da govorimo negativne stvari i da ga ne slušamo i da ne podržavamo, sve će ljude privlačiti to i samo će njega podržavati. Samo vam kažem, po meni je to fuj, po meni je to bljak. Vi ako ga podržavate i dalje, ono, ja stvarno ne znam, rekao sam, ako vidim još nekad to na Instagramu, neki post vezan za njega, ja ću bukvalno otpratiti svaku osobu. I to je to. Nemam šta više vam kažem, stvarno neću ne se raspravljam ni da pričam, i ako počnete ga pravdate dole u komentarima, stvarno nemam šta više vama da kažem, niti želim sa vama da pričam. I to je to. Ostavite like ako vam se svidio video, prijavite se na moj kanal, naravno ovdje imate najnoviji video na kanalu, a ovdje dole imate playlistu, jednostavno možete sve to da odgledate. Mi se vidimo uskoro. Ćao!